Trajem dugi niz godina, trudimo se maksimalno i kad nema, otkosimo veći broj površina i tako obezbedimo hranu. Ako nam hvali, mi uzmemo pa dokupimo, pa da radimo. Oko 450 grla jeste na farmi, bele vode su trenutno. Vidjet ću, za sad se borimo, pa cijelimo, ako dolaze još teže godine, onda ćemo da vidimo. Hvala Bogu, pomaže opština, pomaže država, daju subvencije, tako da opstajamo. Da ne bi bilo subvencija, teško bi bilo za opstanak. Dobitnik ste prve nagrade za razvoj ovčarstva. Da li možemo da kažemo koje vrste ovaca imati? Trenutno ja čuvam svrlišku rasu. Počeo sam od 7-8 godina. Svake godine matičujem po 40, 50, 60 grla. I tako sam došao do taj broj ovaca. Sada se čeka jagnjenje. Prema ranijim rezultatima, kakav je indeks jagnjenja bio? Pa, indeks je 1, 3, 4 po ovci i tako. Dakle, možete biti zadovoljni. Jeste, zadovoljan sam.